Mi imamo obraz i dostojanstvo i nećemo da dozvolimo da političari i partijsko zapošljavanje mogu da rade šta hoće. Premijer Vučić je rekao da će založiti svoj autoritet da se ovo pitanje reši. Ja se iskreno nadam da će održati obećanje. Dozvolite mi da pročitam pismo podrške kolege Ljubisava Orbovića. Poštovane kolege, ovo je očiti primer štetnosti zakona o radu protiv kojeg smo se žestoko borili, a koji omogućava pojedincima da se ponašaju bahato i protivzakonito i sa svojim partijskim plenom rade sve što hoće. Ovaj slučaj predstavlja najdrastičniji primer mobinga prema otpuštenim i onim radnicima koji su ostali da rade. Ljudi čine grad i njihov rad i njihovo znanje treba ceniti. Nemojte dozvoliti da neznalci dođu i da oteraju znalce, jer za to njihovo znanje, njihovi 19 puta 19 godina, trebalo je mnogo ljubavi, mnogo muke. Davno sam se zaposlila u informatici i promenila sam 4 direktora. I prošla sam ceo proces objedinjene naplate od samih registara obrade podataka, službe za financije, uvela sam novi sistem za prenos sredstava i posle svega toga rekli su mi da sam tehnološki višak. Dajem crveni karton. Levi summit podržava protest radnika informatike zbog nedopustivog načina na koji stranka Treća Srbija upravlja ovim javnim gradskim preduzećem, a što za posledicu ima 20 naših organizacija članica Levi summita smatra da je protest zaposlenih u novosadskoj informatici vrlo značajan. To je prvi protest izazvan pogubnom praksom da javnim preduzećima upravljaju političke stranke koje opšta javna dobra tretiraju kao svoj stranički plen. Nažalost, radnici nisu otpušteni zbog nerada ili nestručnosti. Oni su otpušteni samo zato što nisu imali partijsku knjižicu stranke koja trenutno vlada javnim preduzećem informatika. To su zaista tragične činjenice. Crveni karton.